Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Soko Banja za početak vesti koje su obeležile današnji dan. Nakon završetka rekonstrukcije vodovodne mreže u javnom komunalnom preduzeću Napredak očekuju bolje vodosnabdevanje. Turistička organizacija Soko Banja zadovoljna je velikim brojem posetilaca tokom praznika. Klub malog fudbala Ozren postigao je dobre rezultate u jesenjem delu prvenstva. Izlivanje bujične vode usled kiša kod stare škole u centru Soko Banje je problem koji javno-komunalno preduzeće Napredak rešava čišćenjem. Međutim, potrebno je trajno rešenje u vidu rekonstrukcije, kaže direktorka Ana Veljković. Ona dodaje da će u narednom periodu biti poboljšano vodosnabdevanje jer se uskoro završava rekonstrukcija vodovodne mreže. U narednom periodu biće poboljšano vodosnabdevanje u Soko Banji jer se uskoro završava rekonstrukcija vodovodne mreže kao i radovi na popravkama kvarova u pojedinim ulicama, kaže Ana Veljković, direktorka javno-komunalnog preduzeća Napredak. U 2021. godini javno-komunalno preduzeće izvršilo je, nastavilo je prevezivanje novih priključaka, odnosno kuća na novu vodovodnu mrežu. Otprilike 200 novih priključaka je priključeno i očekujemo, nastavljamo akciju i završit ćemo još 40 priključaka i u tim ulicama se odmah dolazi do poboljšanja u vodosnabdevanju. Nakon toga će uslediti isključivanje stare vodovodne mreže. Takođe se nastavljaju se radovi iz kraja 2021. godine. Radi se rekonstrukcije vodovodne mreže ulice Batanoleta u dužini od 230 metara, a zbog havarije i pucanja cevi u Njegoševoj ulici radi se i rekonstrukcije Njegoševe ulice u dužini od 150 metara. Izlivanje bujične vode usled kiša kod stare škole u centru Soko Banje je problem koji javno-komunalno preduzeće Napredak rešava čišćenjem. Međutim, potrebno je trajno rešenje u vidu rekonstrukcije, kaže direktorka Ana Veljković. Mi smo se kao i prethodnih godina pripremili onoliko koliko smo mogli, odnosno koliko su mogućnosti pružile. 5 kamiona nekog nanosa smo mi izneli iz tog potoka, očistili sve rešetke. Međutim, kada dolazi do ovih bujičnih potoka, odnosno povećanja vode, onda se voda nanosi nove nanose i taj problem neki koji bi trebao drugačije da se rešava. Trebalo bi uraditi neku rekonstrukciju, razgovarali smo sa čelnicima opštine, pa to je neki od prioriteta za neki naredni period, da vidimo kako ćemo to rešiti. Jer to je gorući problem više godina, on se rešava ovako čišćenjem potoka, ali to nije trajno rešenje. U vreme novogodišnjih praznika popunjeno je preko 90% kapaciteta u Soko Banji. Kako saznajemo od Ljubinka Milenkovića, direktora turističke organizacije, među gostima je dosta stranaca, posebno iz Bugarske. Privatni smeštaj beleži odličnu popunjenost kapaciteta koji su u funkciji tokom zimskih meseci, odnosno grejne sezone. Saznajemo od Ljubinka Milenkovića sa kojim smo razgovarali tokom održavanja manifestacije Bašta otvorenog srca. On je tada iskoristio priliku da meštanima i gostima čestita praznike, a takođe je izrazio veliko zadovoljstvo zbog posećenosti Soko Banje. Izuzetno je posećena, pogotovo me raduje što je privatni smeštaj odlično popunjen od kapaciteta koji se tokom zimskih meseci izdaju, dakle nisu svi u funkciji u vreme grejne sezone, popunjeno je preko 90% kapaciteta. Ono što je lepo, svaki ugostitelj, gotovo svaki ugostiteljski objekat imao je i sinoć i ovih dana posebno interesantne programe što je dodatno animiralo turiste. Ja ću iskoristiti priliku još jednom i vaše medije zapravo da turistima, žiteljima opštine Soko Banje u ime turističke organizacije poželim sve najbolje u novoj 2022. Puno zdravlja i sreće i naravno još više uspeha na svim planovima u novoj godini. Tokom manifestacije razgovarali smo i sa sokobanjskim gostima koji su oduševljeni organizacijom proslave praznika u našem mestu. Oni kažu da su redovni posetioci i da će svakako nastaviti da dolaze u Soko Banju. Ovo nije prvi put da u Soko Banji čekate? Tako, nama je tu ovde banja koju najviše volimo i obožavamo. Tako da smo tu već jedno, ne znam, 5-6 godina sigurno u nas. Ovo je više puta, zadovoljni smo sa ovim predstavom u Soko Banji i celom atmosferom. Soko Banja je za period januar-oktobar prošle godine dostigla svoj istorijski maksimum u turističkom prometu, sa rezultatom od 10,1 u ukupnom turističkom prometu u Srbiji.
Za nama je najizazovnija godina u turizmu, rekao je Ljubinko Milenković na nedavno održanoj konferenciji za novinare. Posećenost tokom praznika nastavak je trenda rasta turističkog prometa u Soko Banji. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, raspisalo je javne pozive za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva, za nabavku novih mašina i opreme, za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu i za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura u 2022. godini. Rok za podnošenje prijava za oba poziva je do 28. februara 2022. godine. Futsal KMF Ozren uspešno je završio jesenji deo prvenstva u malom fudbalu, podelivši peto i šesto mesto sa ekipom Lindoreta iz Preševa. Pripreme za prolećni deo počinju sredinom januara, a prvenstvo se nastavlja u februaru. Predsednik Fudbalskog saveza Soko Banje Milan Gavrilović kaže da je zadovoljan postignutim rezultatima i nada se i budućem uspehu kluba. Futsal klub naš KMF Ozren završio je prvenstvo pre dve nedelje uspešno. Zauzeli su peto mesto na tabeli, dele peto i šesto mesto sa ekipom Lindoreta iz Preševa i po mom mišljenju jedna veoma uspešna sezona. Oni su debitanti u ovoj ligi, prošle godine su obezbedili plasman u ovaj rang takmičenja. Treća liga za Soko Banju, stvarno liga, da kažem, po meri možda malo i iznad očekivanja mnogih. To je klub koji možda ima i najviše gledalaca u Soko Banji. Na mnogim utakmicama je hala prepuna, tako da lepa stvar za sokobanjski futbal i nadam se da će tako i da nastave u narednom periodu. Tu se prvenstvo nešto ranije počinje, prolični deo prvenstva, već februara meseca, tako da oni već sredinom januara počinju pripreme za prolični deo prvenstva i nadam se, cilj je pre svega da se obezbedi opstanak. Mislim da će to i da urade kakav je start bio sad u jesenjem delu prvenstva. Poštovani gledalci, pratili ste vesti Radio Televizije Soko Banja.